Adaptacija jelenske divljači u prostor reprocentra Trčinoga protiče prema planu bez ikakvih neželjenih situacija ili gubitaka. Prva tura divljači koja se u okviru projekta reintrodukcije ponovno naseljava u ove krajeve došla je 15. marta, a druga 3 dana kasnije. Novoformirano krdo broji ukupno 19 jedinki, od čega je 11 mužjaka i 8 ženki. Oni su došli u vreme snega ovde i hranjeni su kabastom hranom, znači lucerkom i domaćom senom zlatiborskim. Od zrnaste hrane su dobijali kukuruzu klipu, kukuruzu zrnu i ovas. Zob dobijali su sve vreme, na to su se jako dobro prilagodili. Sada kako je krenulo da zeleni trava, kabastu hranu uzimaju sve manje, zrnastu onako po potrebi kako su nam preporučili ljudi iz lovišta i veterinari. Otprilike 1 kg dnevno zrnaste hrane po grlu. A što se tiče ispaše, imaju dovoljno i u reprocentru, a tek kada budu ispušteni napolje, onda će imati sasvim dovoljnu količinu. 5 ženki će uskoro dobiti potomstvo, tako da će puštanje jelena izvan granica reprocentra u velikoj meri zavisiti od vremena potrebnog da mladunci ojačaju. I posle otvaranja ograde reprocentra oni će biti pod najvišim nivom zaštite i pod posebnim nadzorom. No, nije to puštanje, to je samo otvaranje ograde, a oni će već izabrati da li će otići ili će koristiti ovaj prostor još neko vreme. Pravit će se jedan sistem hranilica oko reprocentra da bi videli gde će njima najviše da odgovara kada izađu, tako da oni će apsolutno biti pod nadzorom. Neće biti prepušteni sami sebi. Nastavlja se hranjenje na hranilicama unutra, jer su oni navikli na ovaj prostor i verovatno će se, neka iskustva sa Tare kažu da se oni iako odu na neko vreme vrate hranilicama, što znači da će ovaj prostor ostati otvoren sve do sledeće ture koja bi trebalo sledećeg marta da dođe iz jednog od lovišta u Srbiji. Podsećamo, projekat reintrodukcije jelena sprovodi Ministarstvo poljoprivredne, odnosno Uprava za šume, sa primarnim ciljem vraćanja ove divljači na prostore koje je naseljavala pre više decenija. To nije samo prostor našeg lovišta, to je prostor cele zapadne Srbije. Znači, od Tare pa sve do Nacionalnog parka Kopaonik, što lovačko udruženje, što nacionalni parkovi u posljednje 3 godine vraćaju jelensku divljač nazad u svoja staništa. Ovo je projekat u kome svi učimo, ne znamo mi mnogo o ovome, odnosno ne znamo mnogo o naseljavanju, jelenu znamo dovoljno, ali ovakvim projektima, ovi projekti su novi u Srbiji, nije ranije bilo nešto naseljavanja u istočnu Srbiju 50-ih, 60-ih godina, u zapadnu Srbiju i u ove predele nije bilo nikad naseljavanja jelena. Mi učimo kroz ovo sve, konsultujemo ljude koji mnogo više znaju od nas, iz Vojvodina šuma, iz Uprave za šume, veterinare, ljude koji su godinama u lovištima gde je jelenska divljač prisutna. Tako da mislim da se sada snalazimo jako dobro, jer nemamo štete, nemamo uginuća, imali smo upade pasa lutalica, to smo na kamerama zabeležili, to nam je jedan problem koji smo imali, sve ostalo je bilo do sada besprekorno savršeno. Po puštanju jelena na prostor lovišta biće potrebno osmotriti situaciju u vezi sa predatorima, s obzirom da je retkost da jelen i medved dolaze u kontakt na istom prostoru, dok se zbog slabe brojnosti vuka u ovim krajevima ne očekuje veliki pritisak na jelene sa te strane.